E, najavio sam, rekao sam da nam se bliži deo kad nam dolaze gosti. Ja sam presrećan, moram da vam kažem. Pre dva dana bio je svetski dan sreće. Pitala me Sanjica šta je to sreće za mene. Ja sam rekao, naravno, osim na prvom mjestu zdravlja mojih najbližih, da se družim sa divnim, sjajnim ljudima i da imam priliku da budem okružen sa tako divnim, sjajnim ljudima. E pa, ovog jutra mi imamo tu privilegiju da budemo okruženi, odnosno da budemo upotpunjeni sa jednim divnim, sjajnim čovekom koji je tu u studiju, koji je moj jako dobar prijatelj, na moju sreću, i nije do sada bio kod nas zato što ga je mrzelo. On je jako talentovan, harizmatičan, uvek pozitivno nasmejan. Pričat ćemo o sportu, životu, o zdravlju i malo ćemo nešto kuvati. Sa nama ovog jutra Nikola Novaković, super Nole, ue. Ću o meni pričati sve vreme. Sve se ima. Super Nole, dobro jutro. Hvala, lepo. Volim vas, naš. Dobro jutro. Čekaj, šta mi, vidi šta si mi, to ispalo mi ovo. To sam te ja malo ovaj. Ma to malo, preme ona dizala, ja je dizala ona za to. Kako si, Noki, šta si? Evo, odlično, baš sam jutro bio na Filharmoniji, pa nisam stigao se preskučujem, ali odlično sam. Vidim da si mi kako, lep si mi, dotera si. Pa došao sam da napravim doručak, pa... Pa da palinđaš, imaš trening. Da nas nahraniš, pa da... Jeste doručko? Ne, čekali smo tebe. Da, i malo smo se trošili, mogu ti reći, malo pre. Što ste radili? Nešto na nogama se ona prevrtala, neke akrobacije. On digne noge... Ovo već zvuči odlično. Ali jeste, Savenova uloga bila je samo da digne noge i mene da drži na tim nogama. Jeste. A dobro, znaš šta je stvar, što generalno ne gledam ti ja to. Da. E, pričat ćemo naravno malo, rekao sam i o sportu, ko ne zna. Noki, moj dobri, je bio genijalan fudbaler, ali ga je mrzelo da bude još bolje. I onda je odlučio to sve da snima i na kraju su drugi imali priliku da vide to. Pa ti meni reci, mene je samo interesno, malo uputimo ljude, kako si počeo se baviš fudbalom prvo ranije, pa onda kako si počeo da snimaš i onda kako si zavoleo sve to? Kako si prestao pa se vratio? Pa ja si bio veliki navijač Arsenala. Pa ništa, ono, u parkiću sam se najviše igrao sa drugarima i onda jedan dan sam na televizoru video reklamu da Zvezda hoće da regrutuje mali igrač, šta sam imao znao za 90 godina. 90 godina si kao jako mladi imao, da. I ovaj. E, gušite malo. Malo, pa baš. E, to, sad sam mislio. Ovi, ništa, rekao sam tati, želeo bi da odem na tu probu i Toma Milićević je tad bio trener, scout, sve to. Ovaj, ništa, ono je primio Zvezdu i onda sam bio 7-8 godina u Zvezdi, pa sam išao dalje i tako. Da. Ali generalno u 21. sam shvatio da ne ide u smeru u kojem sam ja zamislio i onda kao, ajde, bolje da prestanem na vreme nego da se zavaram. Tačno, vidiš, ja to nisam znao. Ti si pametan, momak. Eto, vidite, imate primjer dobro i ovo ovde loš. Dobro, tebe je povreda omela. Znaš, zvali su me iz Arsenala, ali koleno i onda, znaš. Arsenal i Stip, moj Miuško, nemoj. Zadesilo se svašta nešto. Ali si onda uzeo i počeo da snimaš sve to na YouTube, ali tako? Pa, u suštini, kao i uvek, moram pozdravim mog brata, mog cimera Đotu. E, Nikola isto, takođe. Nikola, tako je. Dvojica Nikolica. Tako je. Tad sam se još nešto pri kraju bavio fudbalom i on je bio predložio zapravo da krenemo za YouTube da snimamo. Ja sam tad bio kao, a ja ću fudbal, kakav YouTube, tamo vamo. Ali generalno smo snimali sve zajedno, što god je njemu trebalo, tamo vamo. I onda kad sam stavio tačku na, da kažem, fudbalsku karijeru, sve smo to prebacili na male ekrane i na YouTube i ono, hvala Bogu. I da kusimo drvce, to je fino, fino krenulo. Odlično. Da, sjajno. Tako smo se mi, evo, mi smo se upoznali zapravo u KUD-u, je li tako? Da. Da, sećam se ključe da je bilo. Dolazi Noki i nas dvojica, posle 3 minuta, kao da se znamo, 303 dana. 303 dana. Ali dobro, dva velike introverta. Da. Bukvalno, krenuli smo s nekim igricama i dole društvene igre imamo. Aha, Bože. A ne, vidi. Već sam se uplašila. Sanj, znam. Sanja, šta on zna, izvini, molim te. Molim? Molim. Nemate pare? Ko nema? I tako smo se upoznali, a nismo ni znali da se Đote i ja znamo već pre toga. Da, nismo znali da imamo zajedničke prijatelje. Da. I onda smo na onom snimanju u balonu. Jeste. Jeste, onda smo na snimanju u balonu, u ovom prvom snimanju tada, nekom veće da kažemo, tako smo se upoznali i onda je to kasnije to sve.
istorija. Ali možda koji ne znaju šta je Mahlan ti snimaš na YouTube-u? Pa generalno moj sadržaj je family friendly i ono, bazirano je konkretno na sport. Ima tu ponekad se ubaci da li nešto, eto, zanimljivo neki igrici ili vlog. Sportske igrice. I u suštini to je to, uglavnom sportski orijentisan kanal. I jel se Savin žali kao što se žali ovdje kod nas u studiju kad treba da odradi neki challenge? Jao, boli me kolena, jao, boli me zglob, jao, boli me ruka, jao, boli me trepavica. Istinu samo priče, brate moji, samo reci slobodno. Pa kod mene, kod nas se ne žali. Kod nas se ne žali, kod nas je... U mene gledaš da odgovaraš, ne u njega. Možemo se naši izazovi više sviđaju. Kod nas se ne žali toliko. Ume nekad da se požali zadnja loža, koleno, vrat, zglob, ruka, rame, stomak, zub, glava. Ne, dešava se, redovno. Na pola snimanja kažem, ja više ne mogu. I onda naravno krenu zvezanje za godine, ali... Da, uglavnom... Si najstariji u ekipi? Najmanje sam mlad u ekipi. To je. Najmanje si mlad? Da, pošto mi si mladi u ekipi. Dobro. Najduže si mlad. Najduže sam mlad u ekipi. Inače, kada je spomenuo, snimali smo gore na stadionu Voždovca i bukvalno, kao nešto treba da stignemo prvi do lopte. Meni ode zadnja loža, znači sve ode. Sale, gotovo, kraj, pukne. Ja mislim da, ne znam, zaboravio sam to da nađem, ali pustit ću ja sljedeći nelje pa ću... Jel ima grčeva, ili to? Da, jel ima grčeva ovdje, rekao. Meni je ugotio jedan. I... Stvarno, nekom trumi, ne možemo da nastavimo snimanje. Ja ne mogu što lopte. A dobro, bile su i vrućine i slabo smo pili vodu, ima sve to svoje. Jeste, u moju odbranu. Ali zaista, evo, moram da pohvalim Noleta, svako snimanje ikad je bilo najlepše moguće. I zato mi je bilo jako drago da budem tu prisutan, jer i oni i Đota su ono umeli da se našale i slično, zato smo uzeli da se družimo, nije samo zbog para. Jesu Mahlan samo muškarci u svojoj ekipi ili imate žene? Ili možda planirate da dovedete ženski tim? Noki, reci, ti si snimao s našom koleginicom, tako? Naravno, da, pozdrav za Anu Radulović. Sa njom sam najviše, da kažem, snimao od ženskih. Balerki. Nemamo ništa protiv, snimamo sa svima, ali pretežno je ta neka, ti kineski sajdmeni, to je neka naša... Grupica od nas 4, 5, 6, 7, 8, koliko kada muškaraca, ali ako želiš ti, bilo ko, ako želim... Moram što da ja volim izazove. Zna Savin da sam ja tough. Ali Sanja voli, ona će biti u napadu. Nemoj odbrati. Ili na golu. To sam ja htio da kažem. Da se našalim na svoj račun. Nisam želeo ništa, ali priča je išla u tom smeru. Mi imamo ovdje rukavice. Gozdene. Sve je spremno, da. Noki, jesi ispratio možda malo fudbal, ovo što smo igrali juče? Pa, onako malo. Onako, sitno nešto. Sitno baš. Da, odlično smo prošli 0-4 protiv Rusije. Prijateljska. Pa da, mi to da doprinesemo, razumeš? I obaveze u klubovima je naš, ima svašta to. Jeste. I crveni karton rani. I roten, jeste, karoten. I morao sam da primetim da nije bilo nigde na internetu, ne znam da stipim, nigde nije bilo na onim live score, ono, kao onim aplikacijama i slično na sajtovima, nisu izbacili utakmicu. Ja ne znam da li ste vi sve toga niste, ali zbog Rusije su izbacili zlata. Da, nigde nima. Znači niko ne zna da je Biković bio na centru pre početka? Niko. Ne. Da. A ono, Miloš uzo da izvede, Forica, naš kojak. Alo. Spasiba, harašo. Alo. Dobro, šta je on je snimao onaj film, kako se zove? Više filmova, ali snimao jeste Montevideo. Montevideo, da, sami mozak, ali mu je pileći. No, ali ja smo glumili Montevideo. Ja sam bio ovaj mali Stanoj. Stanoj? Ali tako sam bio sam. Šta, pozdrav za drugara, predrag. Da. E, Noki, mi ćemo, šta ćemo, naravno, otići ćemo u nekom trenutku, reći, a vi samo recite, naravno, kada bi to trebalo da se desi, otići ćemo u nekom trenutku do kuhinje. Bili smo na Nokijom rođendanu u januaru i... Noki, naravno, posti, ali u tom trenutku bili su spremni. Pa kao i za svaki rođendan, generalno božićni post, svaki, hvala Bogu, ispoštujem. I onda ne poste svi gosti koji dođu. I onda imaš i postnu i mrsnu hranu. Ali to mrsno što sam sad prvi put spremao,
pomagao oko spremanja, sad sam ih naučio. Tako je. Ovaj su neke burger tortilje, sad ne znam da li ste probali. Jesam. Jes? Da. Gde? U Fit Baru. Češ? Fit Bar. Sad nećemo, znaš, na vezu bi se novo, ali nećemo. Ali u suštini, generalno, svi su se oduševili ti najviše. Ti čak koji ne voliš dosta sastojaka koji se nalaze. Jest, jedan pogotovo. Da. Koji? Pa šta misliš? Šta? Svetlo. Belo je. Kaže, belo je. Ko je, šta je belo? Mayonnaise. Light. A light. A lighter. Mayonnaise jeste belo, ali ovo je žute boje. Lighter. Ja ne volim mayonnaise. Da. Tako da smo to sklopali i rekao sam Nokiju jednog dana, moramo to da spremamo zajedno, dođu u misiju. Noki meni kaže, ej, dolazim, sve je sređeno, nema da brineš ništa. Imam obavez, imam trening, ovo ono, ali bit ću tu. Koliko smo ranije dogovorili? Znaš kada smo se dogovorili? Baš je bilo rano. Rano smo se dogovorili, sinoć pola jedan. Ali dobro. Ele, što je rekla režija? Ja se izvinjam. Nešto slabo čujem desnu uvu. Reži, idemo, da, idemo u kuhinju, vaš, odlično, da. Noki, polako ćemo pa ćemo nastaviti priču, Sanjice, ti ćeš preći na ovo centralno mesto, pošto si ti centralna faca od jutrnjeg. Zašto moram na centralno mesto? Pa čisto tako... Što ne mogu pored vas? Možeš i pored nas, možeš i ovdje kod mene. Pa, mislim se, stvarno. A mi ćemo polagano da se pripremimo. A kod mene? Aha, dobro, pa ne, mislim u sred ove fotelje kod mene. E, to. Dobro. Noki, ovog jutra ti si nabavio ove neke divne namirnice, pozdrav za Ninu, ovo je tvojeg asistenta. Hvala Nini. Da. I pozdrav za mog ličnog asistenta i stilistu Kaću Lazić. E? To mora pohvaliti. Tačno. Hvala Kaću. Tačno, pozdrav. Reci mi, šta spremam? Burger, tortilje, generalno jako se brzo spremi, ono, ako stigneš kući i nemaš vremena baš za ručak ili šta god, ovo spremiš za... Pa evo, pali štopericu, 15 minuta mak. 15-20 minuta. Evo, sad ću štopericu da... Pola sata čak, možda i do 45 minuta, kako ti ugovorim. Sat, da ti kažem, do sati. Na kakvoj vatri staviš, sve zavisi. Štoperica je krenula, da vam kažem. Krenula, odlično. E, imamo, dakle, pravit ćemo burger sos od čekapa, od light majoneza i od snefa. E, sad, vidi, ovo je majo... Ja sam ti rekao to, znaš sve, ali to ćemo da umešamo. E, ovdje ćemo da mešamo. Možemo ovdje napravimo sos? Možeš. Treba nešto drugo? Ne treba, možeš. E, dobro, inače tamo onu kameru gledam, pogledaj. Idem zdole, pogledaj. Inače, malo sam ljubomorna, zato što je ta kuhinja za Savine i mene. Ali, mislim, fino je vidjeti Savina iz ove perspektive sa nekim muškarcem u kuhinji. Sa bratom. Molim. Sa bratom. Molim. Da. Ali, mislim, ako hoćeš, ja ću da vam govorim šta da radite, možeš ti da pređeš. Nekad. Ja ću da uživam. Dok mi pripremamo Sanjice, kako ti se činio sad najiskrenije ovako, da ti spremaju dva muškarca klop? Not too bad. Znaš, nemam botoks, pa ne mogu da dignem obrve, znaš ono... Aha, kao op, op, a? Uve. Da. Znači, ti dve kašike kečapa. Da. Dobro. Dve kašike kečapa. Dobro. Dve majoneza i pola senf. Pola senf. Da. Kažu da je senf ekstremno zdrav i da... Treba... Nemoj da ostaneš iz prsta. Jedno Noki manje. And it's gone. Stavimo malo i to sve pomešamo. I onda je to burger sos. Da. Ali morat ćemo da naseckamo luk. Sad ne znam kakav si sa lukom i sečenjem. E, ja ću da sečem, ne brineš ništa, pošto ideš kasnije negde, ja ću da ga sad seckam. Pa ne zbog toga, nego jel ti vlaže oči? To, da li ćemo da malo plačemo, emotivni da budemo? Savine, molim te, ga vidim, taj nož nije mi dobro. Inače, Sanja je seckala nešto svojim nožem i od tad naručuje 4,5 piva. Pulen sam sekla. I u suštini promešaš sve ove sastojke koje si ubacio. Onda ćeš naseckati malo luka. I ubacujemo u sos. Da. I ubacujemo i kiseli krastavčić. Čekaj, izvini, molim te, samo sekund. Imaš se njegove strane, imaš se njegove strane. I vratit ću se sasvim spontano. Strašno. Tako. Prošlo je 2 minuta, da vam kažem. No, tu mi smo lagani, nema vrniš ništa. Koliko treba? Ja, mogu ja da čitam neke porukice dok vi to mešate? Samo ti čite poruke, naravno pozdravimo sve koji nas pozdravaju, pozdravimo sve koji pozdravaju nas. Da, kaže Svetlana Ceca, ja koliko ste vi zajedno mnogo slatki, šteta što još niste u vezi. Ko to? To si ja isto. Nadamo se da mislite na Sanju, mislim ono, u smislu, Noki i ja smo samo prijatelji.
Sunčica kaže pozdrav i od moje lepotice kaže pozdrav, ljubim vas puno, uživajte u proleću i poslala nam je kucu, ali sveke ne možemo da puštamo, izvinjavam se dok traje kuvanje. Marina se zahvalila što smo pokazali jednu poruku za njihovu... kaže, hvala vam Sanjice za ovu poruku za našu mladu devojku iz Kordarske Dubice. Dule, kaže, dobro jutro iz Švedske, dobro jutro Dule. Kaže, Marijana, dobro jutro, budim se uz vas. Dok ste pozitivni i srećni. I poslala nam neki klip koji ne možemo da pustimo, to možda moćemo kasnije. Kaže Marijana Malekić, zdravo, gledam vas svakog jutra, super ste, veliki pozdrav za vas. Ana Bučevac, dobro jutro, gledam vas, pijem kafu, pa na posao. Ljubim ja moju Sanjicu, obožavam vas, volila bih da dovedete Gastusa, ljubim vas puno, Ana Bučevac sa Zvezdare Lijon, Savine, svaka majka bi te poželjala za Zeta. E, dobro, hvala puno, evo mi sad seckamo luk, čisto da obavestimo, naravno šta radimo, ja ću se potruditi da iseckam najbolje moguće, možda treba da perem ruke, juče sam nešto po dvorištu radio. Što se radi u dvorištu? Okopavao sam nešto dvorište i sad sam se setio, rekao možda sam trebalo da operem ruke, ali dobro, o tom potom. Ok, ovo dovoljno sitno i sečeno je... Još sitnije, duplo sitnije. Duplo sitnije? Što mi si rekao, before. A Savine, neće da se otrujemo u tom luku? Ba nećeš. Reci mi, Noki, ovako, jer mislim, ima nekad goreg asistenta u kuhinji? Da. Jesam. Jesi? Ko? Pa znaš gdje ti? Nikola. Isto? Pa kako? Pa šta vam radi u kuhinji? Pa slučajno svratio. Zove, brate, hajde, ne dajem reklamu sad. Ali brzo stigli hranu. Da. Ali stvarno, spremu nekad nešto Nikola u kuhinji? Evo, otkad ja znam, ajde, ne grešim dušu, možda i jedno. Stvarno? Da. Zato ti kažem, znači, tad ste bili zajedno u kuhinji? Da. Znači, jel mora sitniji od ovog? Mogu samo da proverim, pa... Da, izvoli. Je, dok vi kuvate, mogu ja da vam postavljam neka pitanja? Može, stavljam. Naravno. Naprimjer, neka leksikonska pitanja. Aha, odlično. Jel može? Može. Ajde ovako, prvo pitanje glasi. Koja je vaša savršena sreća? Predstava o savršenoj sreći. Jao, režija, molim vas, ugasite ovaj kadar, ne verem. Ljubomorna. Dalje, next question. Koji je vaš najveći strah? Ok, da čujem. Najveći strah? Danas, na primjer. A? Znaš, rekod, na televiziji ne treba se čuti. Ovo je toga gdje live program. Ne, ovo je za transka pauza. Ne, ovo je strašno. Najveći strah je da napravim dramsku pauzu dok sam u emisiji. To je moj strah. Sve vidi, malo puno. Krenula je. Čega se ti plašiš? Ja se iskreno plašim Ivice. Nije mi najveći strah, ali plašim se Ivice. A ne kao Ivica i Marica, nego se plašim Ivice u smislu da ne plašim se visine, ali ako sam na Ivici stoji... Ali lagiš malo. I slušaj, dobro, plašim se Ivice samo u slučaju da je pored mene osoba koju ne poznajem. Znači, ako je Noki pored mene, recimo, i nasloni se na mene, ja mogu da budem na Ivici, neće biti problem. Zato što mu verujem da me neće gurnuti. Ali i verujem mu da je sposoban da me ne gurne. Ali moram da te prekinem. Ti si prevazišao taj strah. Jes. Kad smo bili na Petrovaradin i kad smo se pentrali u zonu, u stenu, bukalo i imao se tu... Ne pašim si ja visina. Mogu da se popnem, ja se pentrao gde sam stigao i to bez... A sam vidim, to ti je Ivica. Ne, vidi. Recimo, dole je ponor, provalija. I sad ja stojim na Ivici. I meni prilazi neko. Ja imam... Ne verujem toj osobi da me neće slučajno... On se saprete, gurne me i padne mobil. Zašto? Mogu da povežem to sa jednim snom. Sanjao sam... Da si kraj me... Sanjao sam da se vozimo nekim autobusom, nešto, idemo na neku kao ekskurzija, nešto. Moja majka kao profesor kod tom trenutku, pošto smo mi tako putovali kad smo bili mali preko škole. I sestra, tika moja, mama i ja pozadi tu nešto i kreće da se sužava put skroz do tog trenutka da ga više nema. I autobus kreće da pada u provali. Ja sad to primetim ranije jer sam pogledao. Krećem da razbijem ono staklo pozadi na autobusu i počnem da pomažem mami i Tiki da izađu. Izbacim Tiku, izbacim mamu i skočim. I sad,
pa autobus pada u ponor, ja sam onako hvatan za ivicu i penjem se. U tom trenutku neko ko je padao dozgo, udari piku. Prema znamo da padaju pravo. Ko se sad uključio da znaju da je reč o snu? Da, sanj, da, naravno. I ja ovako, ovako pokušam da je uvatim i promašim. I ona pada i sad, ono, ta scena mi u glavi dan danas stoji. Kako ona pada i ja govorim, ne, mora da je san. I neko ko se drži pored mene na litici kaže, ne, nije san, dešava se stvar. Da, i budim se, pazi, to je voda, gotovo sam. Tako da moguće da zbog toga, znaš. Moguće. Dobro. A koje su tvoje najveće strahove? Da. Ja vama postavljam pitanje, ne vi meni. Pa dobro, znaš šta je najveće? Družimo se, pričamo, nismo ništa časkamo. Moj najveći strah, mrzim insekte, to vam kažem. Mogu zmije, mogu mizavce, ali insekte nikako. Znači, buba slabi ništa. Pa ne. Mogu leptira, bubamaru, vilnog konjića i to je to. I mrava. Ostalo ništa. Čekaj, one tramvaje, bubice. Što? Nisu svi zajedno. Čuče, skupili smo ih u šaku, znaš koliko može više stanu u šaku tih bubica. Beži. Dobro, next question. Inače, pre nego što nam postaviš pitanje, samo da kažem, Noki sada vrlo pažljivo secka kisele krastačiće na jako, jako sitno i onda će to isto da ide u sos. Tako je. A, bravo. Dobro. Trebalo je malo više, ali ajde, neće se osjetiti tolika razlika. Biće to da. Ne, slobodno, ne mora to bude ni sitno, da znaš. Pa mora, zato što jutro sam zvao devojku da proverim tačno kako ide recept. I hvala na detaljnom objašnjenju. I onda mi je rečeno, seci sitno da se osjeti jer ja, jel te, kao, onarno. Pa da, samo ovo dovoljno se. Pa tačno. Najsitnije moguće. Da, pozdravljamo je, naravno, u ovom priliku. Eto, hvala što si naučio Nokia da nauči nas. Morat će da stopira ovo i da stavi da nas napravi snima. Ajmo da čujemo sljedeće pitanje, Sanjice. Sa kojom istorijskom figurom se identifikujete? Mona Lisa. Kaj stopa? Mona Lisa. Pogledaj. Molim vas. Noki Mona Lisa. Savine, tu kesicu, plastičnu, belu, molim te, spljeska je, ide mi na živce. Ovu? Da. Dobro, hoću. Tako. Ti, Savine, kojom istorijskom? Izvini. Koje? Pa, pitanje. A, koje istorijsko je? Da, čujem se, ne želimo vidjeti ništa. Tutankamon. Tutankamon. Znaš da se mali tamo dole, tako je nastalo. Mali se zvao Tutan. Ja sam mu prišao iz inostranstva što došli i kaže, Tutankamon! E, što je najgore, čuo sam, mislim, već si mi ispričao, pa... Da, jezivo je tupav. Kojim se istorijskom ličnosti upoznao? Slušaj, znam. Ali to sa stvarno, baš mislim, William Wallace. Ko je to? Kako ste pogledali? William Wallace! Čekaj da vidim što je William Wallace, Freedom, Mel Gibson, barem po filmu. Aha, 11 minuta je prošlo, da znate. Po filmu barem znate. Kako? Mel Gibson. Znam ko je Mel Gibson. Pa glumi uloga je William Wallace, istorijska ličnost, vojsko, mislim, ono, vodio je po... Dobro, nemoj se, William Wallace. Dobro. To je moj konačan odgovor. Ne znam da je tačan. Dobro. Kaže, koji živoj osobi se najviše divite? Koji osobi? Da nije idiota. Da nismo Nokia. Da nam je idiota. Pa, Novaku Đokoću. Tačno. Da. Da, baš. Slažem. Drugi djel. Deli mišljenje. Jeste. Drugi nove, odnosno prvi. Stariji. Stariji je, pa zbog toga prvi. E sada. Dobar. Koja je vaša osobina koju ne podnosite kod sebe? To piše ovdje. I to odgovorite. A onda ću da vas pitam međusobno koju osobinu ne volite. Ti kod njega, a on kod tebe. Da smo par, znaš ono sa nam. Dobro. Šta, kako, koje osobinu ne voliš kod sebe? Osobina koju ne volim kod sebe, pa nije da ne volim, ali nije baš da mi je drago, što sam previše šarmantan. I onda ljudi baš hoće se družiti. On je presladak. On je presladak, kude ti se. Nokimo, ja to isto mrzim kod tebe, ovo da odgovorim. Ali moraš neki drugi odgovor savjetno, znaš. A reci mi, dobro, hoćeš ovo za mene ili ja da kažem za sebe prvo, da ne bude kopir? I za sebe da kažem. Ja, sebe? Ja ću biti iskren i stvarno ne volim što sam ekstremno skroman.
Dobro. To jeste. A šta ne volite kod jednog? Kod njega ne volim što ima običaj da mi se ne javi na telefon kad ga hitno zovem i uglavnom mi je ovdje, radi, onda ne može, i onda, znaš kao, nema veze. I kad nije ovdje, ne javi se isprve, da. Kako pun? Kako? Šta ne volim kod Nokia? Zašto je ekstremno šarmantan. Ne volim, znaš šta ne volim? Ne volim što se manje vidimo, eto, to ne volim. A ko je kriv? Pa obojica. Dva Spider-Man. Da, malo bojice, malo bojice. Manje se sviđamo na vrani. Ali dobro, to ćemo. Dobro. Koja je vaša najveća ekstravagancija? Ekstravagancija? Ovo je Google, što je prevođa. Aj ti prvi, da? Pa ti si gost, Noki, ajde što. A koja je tvoja najveća ekstravagancija? Evo sad ću da mi je prednost, govori ti prva. Ja pošto, a što mene pitate to? Pa dok se ekstra pitaj. Ja. Malo miksujemo, da čujemo sami. Može malo supaljivo. Molim? Ko je tvoje? Ja. Ti? Da. Može, da, evo ovdje. Unjeno. Tako. Evo, treba pomoć nekada, se snalazite. E sad, Noki, pošto sam primijetio da si ti ovdje nešto napravio, uradio, moramo da kažemo to sa gledalcima šta si izdešavalo. Hoću sve. Trudio se da budem u kameri baš da se vidim. Sve, si lepo, sve vidiš tamo, sve smo na snimku, ovdje snima se vredno, ako ne, pogledaš i tamo sve. Stavio si meso na tortilju. Da, znači uzmemo mlevenjak. Mlevenjak. Stavimo na tortilju, obično ja radim sa viljuškom, ali ok, sa kašikom. I da bude tanko, da bi moglo da se... Da, znači bukvalno kao smeš, ono, burgerčić, utapkaš ga tu, da ono, da se vidi da je bogato, da mi baš više da nam fali. Da, maži, nema da nam fali. To. I onda tako ide na... Odmah ide na vatru. Dobro. Koliko ulje staviš? Odokativno ili malo, ono... bukvalno samo da se malo... Da se zamaži. Da. Dobro, stavi slobodno da se uredi da što pre. Možda mogli da uradim odmah. Da, jest. Da, onda smo se zanili s ovim odgovorima na pitanje. Ali u suštini ništa, sos je jednostavno. Dve kašike kečapa, dve majoneza, pola kašike senfa. Uh-huh. To je jedna porcija. Koliko luka ubaciš, toliko i ovog krastavca i to izgleda ovako. Miriše na burger. Miriše lepo, stvarno, jeste, odlično. Ali isti cheeseburger iz Meka, bukvalno. Sad ne znam kakav je tvoj što si probala. Da. Odlično. Burger. Odlično. Zdravo. Pa, evo i mi smo mahnuli zdravo. A inače sam ja pravila nešto slično tome ovdje. Sećaš što si stavila? Sećam se svega što si pravila, sam ja ne mogu da zaboravim. Samo što je pravila kao, ne, kako se zove? Kako se zove? Sa malim tortiljama. Burrito? Nije burrito, nego... Takos. Takos, bravo. E, takos i mi slatko. Da. I da, izvinjamo se, inače, ko posti. Ovo, naravno, nije dozvoljeno vama, ali sljedeći put ćemo pripremiti nešto posto. Tako je, bit će nešto i zapravo napravit ćemo dva, je li tako? Kao i za tvoj rođendan, nešto posto, da, nešto da. Mrsto, da ima za svako. Da. Jeste, pravo sam. Trenutno od posnog ovdje imamo sos, jer je majonez light. Jer light, jel da? Snef. Jer je. Bez konzervansa. Pa ne znam, ide iz mutu do neka jaja. Biće, vjerovatno nešto, da i to, što je posto. Dobro. Savnice, sljedeće pitanje, ajme, slobodno. Nismo tu dogovorili. U kojim prilikama lažete? Jao, najgluplji. Znači, kad nema potrebe da slažem, mislim da slažem, što kažu, bele laži, kao. Ako je nešto krucijalno i veoma važno, to mi je ono glupo da slažem. Kao možda se stvarno nešto poremeti, šta god. Ali ako je nešto sad, na primjer, da me pitaš kao, ne znam, je li ti upala dlaka u hranu i da ću se zadaviti, ću reći kao ne, nije. Kao to je, znaš, nebitna stvar. Aj, nije vidio niko. To, malo ćemo ispod stola. Idemo režije, idemo na kratke reklame, evo taman, da vidimo kako nam napreda jelo, vraćamo se brzo. Wow, kakav kadar, za početak uključenja, nazad smo u studiju, što bi rekli, back to the kitchen. A je, da, sa nama, ovog jutra, Nikola Novaković, zvani Nole ili Super Noki. Sprema nam čizburgere. Burger tortilje. Burger tortilje, izvinjam se. Čizburger tortilje. Čizburger tortilje. Više ako smo se našli na polovini. Na polovini. E, tako. Sanja Stanković, inače tu sa nama u studiju ovog jutra i... Nisam tu. Kako što? Pa nisam tu. Kako nisi? Pa tu ste vas dvojice, ja sam tu višak. Šta kažeš na ovaj kompletni? Kako to se čini? Pa, dosta je... Zanimljiv. Komplet? Vodeni komad, da. Komplet? Ima neke određene dezene, koliko vidim... Prolične? Ne, morske? Ne svako prolične, nego pokušam da vidim koje države u pitanju. Ne bih rekao da je neki južnoafrički dezen.
Nešto dole. Inače, Noki, tamo gde je to, bravo. Tamo možda se posjetimo tome kad si bio u Južnoj Africi. Kako ti je bilo u Južnoj Africi? Bilo je prelepo. Baš nezaboravno iskustvo. Vratio bi se vrlo rado. Stvarno? Da. A rekao si mi da ti je bilo baš lepo? Ne, bilo mi je prelepo, stvarno. Jer, konkretno koliko imaš znanja i saznanja o Južnoj Africi i generalno Africi kao kontinentu. Mislim, ti, ajde, imaš isto dobro. Ja imam pošto dole, tako, da, već znam. Ali generalno, slabo se uči u tom području. Bio sam u Johannesburgu 6 meseci i bilo je stvarno fenomenalno. Znači, totalno druga dimenzija, ali ima sve naravno isto što i kod nas. Ništa. Samo nekako mnogo su opušteniji ljudi, mnogo su prijatniji. U duši imaš delove grada koji ne bi da posjećaš. Ne smeš, nikako. Jedino uz koridor policije, bukvalno. Ali tamo gde jesi, tamo je baš lagano. Po centar Johannesburga, Johannesburg čitav ima oko 12,5 miliona stanovnika, što je ono, wow. Čitav Južna Afrika ima... To je Srbije. Da. Prelepo... Može sad? Može, naravno, kad ti kaže. O, kako šuška, kao na vatru. Je jako lepo, centralni deo, da kažem, Johannesburg, ima delove kao recimo kod nas opštine, ne znam, malo luksuznije, manje luksuznije i super opasne. I te super opasne su bukvalno ono... Super opasne. Ako si sam i ako ne znaš nikog iz tog, recimo, naselja, ne postoji šansa da nećeš biti napadnut, na primjer, razumiješ. Ali generalno svima se to kaže, ko su stranci, ko dođe, ali... nije bilo nekih većih problema. Mislim samo da znaš, kao i u svakom gradu, šta smiješ da radiš, šta ne smiješ i to ti to. Ali prelepo iskustvo, ono, priroda je... Da, je nevjerovatno, evo sad da kažem, zaista ja moram pozdraviti svog Vujku, od moje majke, naravno rođeni brat. Kog sam upoznao? Kog je Nole upoznao, pazi, od 12 miliona, 12,5 miliona ljudi. I onda leti na tvog Vujku. I onda leti na mog Vujku i u Johannesburgu. Možeš da veriš ti to? To je nevjerovatno. Eto, to je to. Kako ste došli na temu Savin? Kako? Kako ste došli na temu Stefan Savin? Da ti i njegov Vujka. Pa dobro, ja sam ti rekao da je moj Vujka... Imao sam predznanje. Da, uputio sam ga ja, ali nije sad Noki kao išao da se upozna svoj, nego to nisu se stvarno sreli. Da. Dole. I nevjerovatno, eto, dešava se i to. Jel će nam biti potrebno još jedan tanjir za to, tako? Da. Hoće. Ja se izvinjam. I drugi tigan. Ja se izvinjam. Kako je crne reklame, Savin je, možda što samo dobioš otkaz. Kako? Dečko moj. E, na što biste mogli vas dvojica da uradite sada? Šta? Da čestite rođendan. Sretan rođendan. Radomir Tanasković kaže, srećan rođendan, najboljoj snaji goci od svekrve Gorice i svekra Mike. Srećan rođendan! Srećan rođendan! Sve najlepše ti želimo i najbolje da ti se sve želje ostvari. Danas nam je divan dan, divan dan. Stvarno, srećan rođendan, evo, želimo ovdje iz studija. Mi ćemo malo se pozabavimo kuhinicom. Kadar, molim vas na sanjicu samo da nešto pročita. Da mi vidimo kada se ovdje izdešavalo. Ništa, samo da imamo dole sve po recepturi. Sve kako treba, sve ispravno. Kako ti ga muškarac ode u kuhinju? A nije, kupite tiganje. E da, to sam zaboravio ti kažem, da će možda se zalepa. A da ovo? Da, ali vidi, nije to ništa strašno. I, ali treba li se dobiti ono u špatulu? Jel da? A ne kašiku. Da, pa sa špatulicima. Imamo špatulicu? Pa imamo špatulu. Ajde, ja ću da idem po špatulu, a ti... Mislim, dosta bitna informacija da će se lepiti, ali to. Samo ću ti špatulu, eto. Samo malo, možda malo više ulja. Ali ništa spektakularno. Pa to je tako, kako je sad i onda... E, to. Sad ćemo mi da... Evo špatula, onda špatula. Ko hoće da proba giros tortilje? To, sale, to. Da. Giros tortilje. Prvo nam je giros tortilje. Sa ziki luk, paradajz. Sa ziki luk, paradajz, kakata, sens. Luto, čekam. E, ovo ćemo ovako. Ide svojim, ide. No ne, to je to. Ide Noki svojim, će da bude tip top, nemo miriš. Lepo miriš. Daj to s gornje strane. Ako ništa drugo lepo. Evo i ovo. To. Tako i takav timski rad. Čisto da ne bude zabune, ovako treba prva da ispadne, da znate da proverite kakav je tiganj. Tako da ovo je sve super, ovo se jede. Jeste, prva je takva. Znaš da sam teo prst da stavim na... Opa. Op. Kaj ti ima ovaj? Kaj ti? Kaj ti? Od Mare bio sam došao. E sad, dok je vruće, to je jako bitno. Dok je vruće, ide ovaj čedar. Dok je vruće, dok je vruće. Smena generacija. Tako. E,
ja ću da pravim ovaj sledeći, da mi to ne bi previše... Dokle smo stigli sa pitanjem? Da, gde su nam pitanja? Sledeće pitanje, koje je vaše najveće kajanje? Nole, to sigurno znam da što je došao ovde. Dobre. Ima bacala zezalica. Najveće kajanje? Da. Ne znam, svaki dan se kajam zbog nečega, to je normalno. Sad, šta bi izvojio kao najveće kajanje? Možda što nisam pitao da li se lepi tigni. Za danas. Dobro, za danas. Za danas, da. Inače? Inače, se kaješ Noki, stvarno, ako kažeš sebi, ja, Bože, to je stvarno nije trebao da uradim ili stvarno je trebalo to nešto uradim? Pa svaki dan, svako večer, svako jutro. Jel bolje kajati se što si uradio ono što kažu ili što nisi? Pa zavisi šta ćeš da uradiš. Ako je nešto baš ono ekstremno da ideš u dijagonalu, onda bolje nemoj ni da ga radiš. Da, bolje nemoj da radiš, da. Ali ako imaš dilemu, ono, kao ja recimo, da li da dođem ili ne, kao bolje dođi pa posle ću se, ja lakše kajati što sam došao. E, to. I meni isto drago što ću se kajati. E, u suštini, sada ovo je prva, da kažem, gotova. Jeste, važi, evo tu, da, tako, to. Opa. Dobro. Stavi se meso koje je bilo, jeli, zapečeno, koje će izgledati sledeći put ovako. Stavi se ovaj čedar. Prvo čedar ovaj. Čedar, dobro. Da, i onda se stavi sos, ništa, poklopiš ga i pa tu to. I to je, to je jedno. Ovo ti to. Voila. Idealica. E, da. Koliko ne trebalo? Dva minuta. Pa ništa, ni toliko. Ni toliko. 25 minuta. Ma ni toliko. Jel ovo Noki moj dobro, dovoljno? Da, ja bih sad možda još i pojačao zato što je tiganj malo specifičan. Dobro, ajmo, Savine, hoći ti odgovoriti? Hoću, na šta tačno? Koje smo je kajanje najveće? Dakle, osim ženo, dragi. Baš mnogo. Sranje smo sreli, verovatno. Da smo se ranije sreli, drugčije bilo bi sve, ma daj, koga briga sad za to. Zbog čega se kajam? Kajam se zbog nekih svojih odluka u životu kad sam išao protiv sebe. Ne kajam se ni zbog čega, jer me sve je dovelo danas ovde gde mi nije loše. I zaista, ima moja ona, to me majka naučila, kaže, ko zna zašto je to dobro. Tako da nikad nešto sad sprecijam tu, nešto ne tugujem za nešto što se desilo, srećan sam. Jer sva čega sam naučio u životu, mi je postao zbog toga bolji, makar bilo to i loše. Ali kajem se kad sam išao protiv sebe najviše. To mi se u životu dosta puta dešavalo. Kao, nemoj, ajde, učini nekome, nemoj, ajde, nemoj da bude zbog drugih to, ajde. I stvarno sam jako, jako loša. Situacija imao sam... Jako sam loša. I posljednje što mi se desilo jeste da sam, evo... Mislim, posljednje, ajde, pričat ću vezano za moje zdravstveno stanje. Kad mi ahilo tetiva, naprasno, skroz 90%, šta već, tu utakmicu nisam hteo da igram jer je tada predsednik kluba tražio neke novce, nešto vamo namo, neke kazne su tu bile i ja sam rekao da neću da igram. I nije treba da počnu utakmicu, nije treba da da knjižicu u sportu. I ljudi su me zamolili kao ajde naš i drugi hoće da igraju i nemoj da se obaže utakmice. Mi smo u tom trenutku bili prvi na tabeli, ja sam uzeo da igram i pukla mi je ahilova. Tako da, to je poslednja. Pre toga se dešavalo baš dosta sličnih situacija. I eto, to bih volao da promenim. Nadam se, barem za nijansu u nekom... Teško, imaš 30 i pustu. Pa dobro, ljudi se menjaju dok su živi i uče. Mada će jedan učiti jednog dana. Kažem ti iz svog ličnog iskustva, teško. Uvijek će vam biti upadni. Pa dobro, sve je stvar to volje. Koliko želiš. Pa da, tačno. Da, da. Slušaj Nokia. Next question. 13. pitanje. Već? 13. U sreću, za sreću. Ko je ljubav vašeg života? Noki moj, ti već znaš. Pa ja znam, ima šta. Tebi je easy. Noki je srećno zaljubljen. Tako da... U glavi oženju. Žal se. Njemu je... Nema da se šališ. Ne šali se, jesam stvarno. Imam problem. Pa ne, lepo je, zaista veliki pozdrav za moju devojku. Kako ste to zajedno? Na papiru godinu dana. A u glavi? Dve i... Znači u srcu, ne u glavi. Da, u srcu, da. Dug je bio proces upoznavanja i tako dalje. Jer, jel te, kao i svaki muškarac jednom, kada odlučiš kao da to je to, to je ona, to je ona. Tako sam ja... She's the one. Da. Proveravao, kalkulisao nešto u svojoj glavi i tako dalje. Pa ćemo šutiti za 20 godina da li sam pogrešio. Tačno.
Čujemo se onda za 20 godina. Ništa, ko je bio ovaj... Da. Možemo nastaviti dalje, kao. Da, te preskočio meni. Da. Ko je tvoja ovaj ljubav najvećeg života? Dalje. Koja je ljubav tvoja? Prijatelj. Da si mi nekad davno pitala, imao bi odgovor ovako, nemam... Ali ona je bila svakako najveća ljubav tvojeg života, bez obzira što ste loše završili na kraju, ajde. Pa dobro, da, naravno, da. Dobro. Da. Koji talenat biste volili da imate? Što bih volio da znam da pevam. Jel da? E, to mi je... I sam bih bi se volao. Ja isto. Ti si vrhunski. Ovaj, mislim, do duše, ajde, u današnje vreme, jel te, možeš svak da snimiš i pesmu. Imam i ja pesmu, nije Nok to sporno. Ima pesmu, inače. Da, ali baš bih volio da ono, da znam da pevam. Ali imaš jednu pesmu, imaš više pesmu. Pa dobro, da, mislim, društvo moje, ovaj, Glory Days ovaj, i ja, imamo sve ukupno za sad 3. Ovaj, ali to je ono, da ispuniš sebi želju, razumeš, tako je, da. Ovaj, ali baš bih volio ono, znaš, kao, dođe mi kao ja, pejan, kao vidi ga, a ua, zna da pejan, ali nemaš sve talente da pokupiš, da je. To ti kaže, taj jedan ti fali. Mogu da vam odam samo izvinjama se, ta fol, kako možete da izvučete tu tortilju, a da ne morate, da, sam vidi tanjer preko i samo okrenete. Ali neće to vidjeti tako da se zalepilo. Noki, vidi, probaj sada da ga ćušneš. Pa da. Ne veze, to ćemo da okrenemo. Tako, i onda ćemo sad to da postažemo. Tako, bravo. Ali pregazim tanjer. Ne, ide, ovo je dobro, ovo je već dobro. Već ide na bolje? Da. Već smo se ušemili. Da. Odlično. Imamo li sljedeće pitanje da skrenemo pažnju? Ima, ali Save nije odgovorio. Talenat koji bi volio da imam, a da nemam. Uh-huh. Znaš da sam ja ekstremno multitalentovan, znaš, to je baš sad teško naći. Ali sad ću da vidim. Talenat bi volio da imam, a da nemam. Uh-huh. Jo, evo, iskreno, ekstremno sam, užasno crtao. To je neverovatno. Ja čiča glišu, jako loše crtam. Sav talenat koji je ikad od strane mojih roditelja i predaka svih, dakle, baka, deka, svih živih, sve je kod Tike otišao što se tiče tog muzičkog dela, znači slikanje, to, sit. Ja čiča glišu, jezik radi, ono, unesem se sav. Tako da, eto. Da. Tako da, da. Eto, to možda. Da bi pomogao Tiki oko posla. Uh-huh. Dobro. Ako biste posle smrti imali mogućnost da se vratite na ovaj svet, da li biste se vratili kao osoba ili kao predmet i šta biste bili? Pa bio biš. Ima pacu. Šta bi ajde Noki ti prvi? Šta bih bio? Da. Da bi se vratio kao neko... Evo, možeš da odgovoriš da bi se vratio, ne mora se vratiti kao životinja, ali ako bi se vratio kao životinja, koja bi životinja bio? Pa nema dileme, pas. Psa? Ili kengu. Ili možda medved. Nije loš ni vuk. Ili si sve dobro? Šalim se, pa volio bih kao pas. Jer ja generalno za sebe mislim da sam ono... Da sam životinja, bio bi pas. Bukvalno. Ovaj... Mnogo sličnosti pronalazim u sebi psima i mnogo ugotivim pse. Mnogo sličnosti. Noki! Imam kući višak amova i povodca, pa ako mi je potrebno. Da. Sanjica se voli da koristi kad ide u šetnju. Hoćemo još jednu ili dosta? Još jednu za ovaj, za nas. Taman. Još da, sve tamo odlično režija, taman, to je to. Ja bih se vratio kao... Vratio bih se kao, ako je to životinja, vratio bih se kao tigar. A ja plijem. Da, tigar, zato što mi je, tigar mi je... Tigar, znači. Ne, izvini, mogu da dodam. Da. Panda. Panda? Panda. Jeste panda. A što? Ono, slagaj. On ima svog, ne mentora, nego svog pazitelja. I on ga čuva, mazi, pazi, ma, šeta. Vidi. Briše guzu, hrani. On je ambasador, znaš? On je u stvari ambasador životinja. Svi vode računa o njemu, razumeš, tu je da postoji i to je to. To je to. I pravi sranje da prostiš. Da, znaš ono. Hoćeš ti Noki ovo ili ja, da nije loše. Na brzaku ću, kako god. Imamo još, znaš, pa da ga završimo u roku od to. Imamo minut. Dobro, znači, a ti Sanjice, ko si tu, ko je tebi životinjica? Bi si vratila kao životinja, koja bi bila? Pa ja volim geparda. Znači, gepard je moja omiljena životinja. I moja. Što je brz, ja sam bio kao brz. Meni je, nešto što je da najbrža životinja mačka, nego je najgacioznija, najlepša.
Vitka. Vitka. Kako se kaže gepard na njihom? Kako, kako zovu dole geparda, odnosno kako se kaže na engleskom? Čita. Aha. A moje ne čita. Dobro, a čekaj, da bi se vratio kao osoba i to, šta bi radio? Bio bi Ronaldinho. Jel da? Da. E, misliš da bi, na primjer, da, da se sad vratiš u to vreme, je bi postupao drugačije nešto vezano za sport? Ili ne bih? Ne bih, baš ne, baš ne bih, jer generalno, ono, zdrava porodica, zdravo razmišljenje, nije to bilo ništa prisilno, niti išta ono, protiv, da kažem, volje. Uh-huh. Bukvalno, kao što sam rekao na početku, sam sam tražio da odem tamo da treniram. Mislim, sad politika sporta srpskog, znači sam kako... To, naravno, to nećemo zalaziti. Ne možeš previše da ni da očekuješ nešto, ali u suštini kod sporta, kod toga ne bih. Ali šanim se, da mogu biram, brate, vjerojatno bio princ, ono, Bruneja, brate, i tako nešto. Samo tu si isto, ko panda, postojiš i lagam se. Da. Mali, donesi mi Rolls, znaš, o, Roli, da. A imaš čitu za kućnog ljubimca. Realna priča. Te vrhunski zapravo, da vratim se dole, imaš tigra za kućnog ljubimca. Znači ti ja da budemo njegovi kućni ljubimci. Da bi vam bilo loše, jel bi bilo loše? A zamisli varijantu, ona se vrati kao čita, ja kao tigar i ti kao, da. A, kako je bilo top. Dobro. Dobro. A šta, kako se zovemo Dunčo od čita i tigra? Nas je čitaš. Čigra. Čigra. Dobro. Kojim zanimanjem biste volili da se bavite, a da ne radite to što radite danas? Da čujemo. Pa i sad ti, dok smislim nešto. Ja bih volio da budem glumac. Glumac? Pa da, vidi, ceo život glumim ludilo. Imam jako dobro predznanje što se tiče glume. I mogu ti reći da bi bio vrhunski glumac, ali, znaš koji bi ja glumac bio, sad stvarno? Mel Gibson glumac. Mel Gibson. Da. Možda primetiš i da prepostaviš da to mi je omiljeno. Ali Mel Gibson, ono kao, kako se zove film? Koji? Šta žene žele. Dobro. Pa, naravno, kad kaže, kako se zove, William Wallace. A tako? Pa, tako neke ulogi. Ili, naravno, predstave komedije, isključivo samo komedije. Parodije. Film. Kad bi radio se... mislim da bi to bi bila sreća na ono, ne znam. Kad bi radio seriju kao što je Office. Pa... Ja ne znam. Da. To si ti bukao. Vidi, da mi daju samo hrane da preživi. Da mi kažu, spavaj, imaš hranu da preživiš. Ja bih rekao, evo, odmah, seci, to je kraj. Ne treba mi ništa više. Kad sam kod predstava i tih serija, ja u utorak idem baš u MTS u ranu, bit ću predstava Prijatelji. To je američka serija, ali... To je američka serija, Prijatelji? Da, ali će biti u našoj... U našoj glumici glumiti u... Šta znaš? Znam pa, da ona je predstava, znam za predstava. Da, pa sad će biti u utorak opet. Da. Tako da čekam da vidim kako će to biti na srpskom jeziku. Da, pa mnogi kažu da je onako fino to, ali da je fina cena karta. Dobro, sam dobila karta. Pa dobro. On će biti super. Easy, klasika. Ali platila li bez obzira god da košta karta platila? Jesi gledala Prijatelji? Naravno. I koji ti je omiljen lik? Šta ti kaže? Ona plava, kako se zove? Joy. Joy mi je sva, jeste. Od muškaraca da. A to mi, aha, a žena? Pa Rachel. Po klasi. To je zlatica, normalno. Phoebe i Rachel su zlatica. A to? Da. Evo, završavamo ovaj treći, posljednji, gasimo. Da, to ćemo na nulu ili možeš ovdje, ali može i tako. Tako, Noki. Nore nam je ovog jutra spremao. Cheeseburg je čist tortilje. Čist tortilje. Stavljali smo, namazali smo, imamo sve i tako. To ja, to ništa tu više, to je to. E, odiš, ali nisi odgovorio za... Šta bih bio, mislio sam da će da prođe bez mog odgovora. A bio bih... A generalno nikad ne radim nešto što ne bih volio, ali... Ako već mogu da biram... Ponos, kako bi bungee, znaš, za pari, znaš, nešto? Pa možda bih bio pilot, na primjer. Pilot? Da. Eto, vidiš. Jer baš nemam dodirnih tačaka s tim, pa kao, ajde, zvuči zanimljivo. Da čačnemo i taj deo. Simpatično. Jer za to završavate, imamo još dosta pitanja, ali jedno za kraj.
koji je vaš moto? Kultivator. Po sniženoj ceni. Samo danas. 9.99. E, koji je tvoj moto, Noki? Jopi moto. Možeš, ako veruješ da možeš. Eto, čuli smo. Znači, ovu dozu ovih gluposti... Love it! Kreni! Aj, ja, dobro. Dobro, Noki, znači možeš... Pa ne, budi dobar, čini dobro, vraćaj se dobro i to je to, samo veruj. Eto. Jesi sad zadovoljni. Kaže Vesna. Sanja, reci Savinu da smanji doživljaj, deluje zaljubljeno tog momka. Da, ume da šalje ovakve poruke. Pozdrav za Vesnu, naravno, jeste. Zaljubljen sam i jako ljubomoran što je u vezi. E, dok ste tu još u kuhinji, još jedan rođendan. Kakav komad, majka, da ne kažem čega. Dok ste u kuhinji, da li može još jedna čestitka za rođendan? Može, naravno, daj. Da, kaže Olja, danas su mladencija moja i čerki Milici rođendan. Ovom prilikom ne čestitam rođendan, mama Olja iz Niša, vama pozdrav. Momci, poželite Milici srećan rođendan? Srećan rođendan! I srećni mladenci. Eto, sve smo čestitali. Slatki ste, ja sam gladna. Noki, ti si šef kuhinje. Ja bih možda presekao na popola. Ne, potrebno je da šeši na popola. Biće lakše da se grizne. Mogu ja i to htjela da pojedem. Mada, tad ti kažem, to je tako kvalitetno da nema šta. Ne, nema šta. Znači, nabavljamo ovaj... Idem ispala iz kamiona što ti to. Ne! Da, seckaj, pusti sami. Dobro, ti uzmi čitavu. Hoćeš ti celu? Ja ću celu. E, daj njoj celu, mi ćemo popola. Koru hleba, jastu u beli. Tako je to. Evo, oći njoj. Da. Evo. Može Salet da se pokaže? Hoćemo. Samo mislio sam tebi prvoj kao dame. Aha, dobaj. E, to ti je to, pizza spremna. Paži. Noki, izvolite, tamo ispred kamerice. Noki. E. Dakle, je vidite, čist tortilja. Da vidim, što lepo miriši. Izvolite, Sanjice. Izvolite, nek ste mi živi zdravi. Noki, izvoli sebi. Dakle, još možemo ponovimo gledalcima šta je potrebno i vrlo se lako sprema, kao što možda primetite. Najosnovniji sastojci, znači meso, začini, to ti to. Zbori sam biber, sad setio neko... Ja sam imam okus kao... Čizburger? Da. Isti čizburger. Uzmi još jedan zalog, slobodno, zbog naših gledalca. Aha! Ovi smo naši. Noki, prijatno. E, kuc. Čak se majonez i ne osjeća. Pa da, ublaži ga i pojede ih zapravo senf najviše. Ali nema šta. Mleveno meso, kečap, majonez, senf. Za sos, odnutra se ubaci sitno seckani luk i kiseli hrastavac. Tako je. I to je to, bukvalno. I čedar. Odlično. Siri, to je to. Hoćeš mi napraviš još jedan na reklamama? E, Noki, moram ti se zahvalim. Hvala tebi. Mnogo mi... Ne, hvala tebi. E, tako. Stavim ne. Što si bio samo ovog jutra što si nam spremao od divno jelo... Hoćeš još jedan. Naravno, Stanice, bit će. Idemo na prilog, naravno, ne prilog, pregled Noki. Da, treći za danas, ulazi na novi gost. Hvala Noki još jednom. Hvala vama na pozivu, na druženju i nadam se da neću više zvati ovako rano. Ha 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 ha.